U narednih 90 sekundi Stefan Hajdin ne sme da kaže da i ne. Ćao Stefane, kako si? Idealno. Si odigrao utakmicu malo pre? Pa jesam, samo 12 minuta, nažalost. Očekivao sam malo više, ali dosta sam pokazao i za tih 12 minuta. Si zadovoljan svojom igrom? Pa ja mislim da mogu biti prezadovoljan, pošto sam imao samo 12 minuta. Jel ti nedostaje fudbal? Pa nedostaje mi iskreno, pogotovo što smo imali ovako urbane pripreme na Kipru, a ovde, evo, počeli su konačno utakmice, počeo je fudbal da se igra. Pripreme naporne? Pa kako za koga, meni iskreno nisu, ali dugo sam bio na odmoru i nisam bio aktivan, pa sam se malo palio. Tako da i jesu i nisu, ajde da kažem. Jel te boli nešto? Boli me duša što sam daleko od kuće. Jel imaš brata ili sestru? Imam sestru, stariju. Jel ona starija od tebe? Starija, 92. godište. Kako se slažete? Pa kako kad. Uglavnom dobro. Ti nedostaje sestra? Pa nedostaje mi to kad je, ne kad je dobro, nego kad je loše, kad se svađamo. Koje reči ne smeš da kažeš u ovoj igri? Ne znam. A jel zanimljiva igra? E, svaka igra zanimljiva do sad bila. Stvarno sam oduševljen. Jel bi ponovo došao da se igram? Ponovo bi došao malo da aktiviram mozak, pošto je ovdje malo teže aktivirati.